Hello? Se čujemo? Koliko im još da bane? Najem bane ću. Dobrodošli na stream. Welcome, welcome. Kako ste mi? Bane mape, vrat. Dobar, tu smo, tu smo. Bane vertiku. Banemo train. Raskrvare sam ruku. Pičku matere. Ruku raskrvare. Če zašto povan sam? Malo povodu. Zato što kola prolazim na mikrofon, sve bukvalno uzim. Čekaj, pogledaj ti live stream ide. Eto, ma mi reci kako ide. Čekaj da otvorim ovaj stream. Greška, kako je zemljeno. Mi se vidi samo. Teče i vidi se sve. Če mi radit? Ne bi trebalo, sad sam smanjio bitrate. Če sam skoro nešto pogledam. Usam ruku, raskrvario, bok ti. Ma... Kožu sam otkinuo ovaj. Mene ovaj duk smeta, ću morati se skinem, majke. Skinem, ja sam... Čekaj sad... E, ping mi je dobar, molim boga da mi se... Ne bi trebalo... Moram baš upočiti. Platio sam... Aj mi kaži kako se čovjek counter, molim te, jel je preglasen, ali nije? Sigurno, pošto ću pucati na falita. Ajde. A sad ti breći, ti pucaj. Kako ste mi da se radi, nema novo. Ne, super. No, uplatio se 50 centi na gambu. Ma šta je to? Ja sam prebratu za male pare i... Ne isplati se. Dobro, ovaj flash on mene u pičkama. Rođo, kako je rođo? Što ima novo rođo? Kako žena, kako deca, kako devojka, what the fuck, zašto pitamo pitanje? Što kaže, domo, lajkajte ga ljudi, lajkajte. Jeste vi u disu? Ja i ovaj prijatelj, ja sam, ali ovaj sad što igramo... Igramo turnire, znači, ali... Ovaj lik nije samo na disu, ali... Jedan drugi patuljak, jasno.
Ne pucaj, ne pucaj, ne pucaj, ne pucaj, jebem ti mamu. Aha, okej, okej. Idemo neke turnire za neke sitne pare, pa kad završim ovo, posjet pozivam da bić igramo kompetitive. Kompe, jaha, mene. Lajkajte ljudi, lajkajte. Evo, rođu, te naučim jedan trik. Čekaj, kako beš sad to idu u pizdu materne. Gdje beše sunce ti? Ne, to je odavde. Valjda, boga piti. Staneš AWP-om i pukneš tu negdje, valjda. I prođe ti metak ovdje i roknete u ugla. Da. Is there a turkey? Gdje si Luče? Baci like, baci like. Samo mi bacite lajkova, to je bitno. Što više lajkova, to više, da. Samo like. Joj, je mrzim tu mapu. Overpass. To je najbolja mapa za taktike. Pošto igram s tim likom prvi put. Slabo se čuješ, kaže Luč. Širgate onaj kurac zove dva, kako li se zove, Wingman se zove. Kaže Luče slabo čujem, čekaj da povećavam se onda. Jel se čujem sad možda bolje? Čekaj, ja ću možda prečem jače. Ali 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5. Jel Wingman? Jeste Wingman je. I igram u 3 dolara. Mislim, ako imamo ovaj meč, prolazimo dalje, ne dobijemo te pare odmah. Al da. I server je mnogo lagovi. Da, uopšte nije glava. Te prikolje meni. Odi vam, odi vam, ej jebi. Ček. Throwing fire. Stani. Ma to ti mene full flasha. Pokušavaj, jel? Aha. Kažem, i pokušavaj. Aj, trebalo mi malo duže. Aj, pusti mene prvo na njih, pa ti pa sam uleći kao support. Valjda ovaj zna dva leva, jedan desni, jebemo. Ovaj ću ga da ne zna, dvoj. Bravo. Ajde ćemo terora, da probamo da. Kao god hoćeš. Ajde, terora, a ja sam. Najes, najes. Koji si rank? Le sam rank. Uff, nemam pojma. A ja ću kupim dva flasha. Server mnogo bugova, vrat. Aj, flash ti dva put i prođi monster. Može, može. Pule, Borić. Bravo. I, drugi isto, drugi isto. Svaki čas. Slabo ti se čuje sve, ali ozbiljno. Pa pojačajte me, ljudi. Čekaj, ne mogu sad da menjam. Aj, još jedan, a ništa.
si mogao ća... Puša. Ne možemo te srbi praviše u bagove. Oš pokuša pauzira, reconnecta se. Ma ne, ne, nije do mene, srbi, brate. Meni, meni je ping odličan. Trao sam tek naj. Opa, skripter, ovo. Ma daj mi da... Bravo! Što ako mene ti se lik laguje, nemam pojem kako ti jasno. Do 7 nije da mene, meni je 20 pinga. Bacit ću ja malo water ako preživim. Ću bacit jedan smoke ako... No, ako kako... Ne znam zašto, nek nešto da slajte. Kako bi još ide, nek nešto odavde, boga piti. Mislim da sam ga fail, ali ne veze. Možda nisam. Aj, flasha mi leći. Bacam gore, molim. Nasajte na kut. Vod. Ja sam imbecil, retar, idiot. Koliko si mu dao? Ništa. A, jebik. Nisam. Ovo je bio easy, ovo je bio easy kill, da si jebik. Ajde ima short. Ovo je smoke, ja. Cek, kako biš onaj smoke, ja sam zavorajao. Ja je tegan dva puta da igram. Nešto ovdje. I sklonio se Borića. Oba tegana dva puta diglo. Bravo, flasham i lećem. Jan je skroz desno monster. Bravo, skroz desno monster. Gdje bre? Monster, monster, monster. O, vidi. Bravo, gazda. Ja ću neki monster, koji most? Nis kapirao. Ti vre drop. Ajde. Ako slabo čujem ljudi, imam jedan dobar tip za vas, povećajte me. Boostali se, help me. Sad proći, proći, Burić, Burić! Bravo. Bravo, ja. Ja s njemu rekao bravo, ja uđu rundu. Ne para mi, on je nešto predobri. Ma čuti, i ovo je dobro. Mislim kako meni server radi, odlično. Nisam kupio arma, treba se. Lajkajte ljudi, samo lajkajte, lajkajte. Lajkajte ako hoćete da pojedim. Koja je glupost, ali ne znam. Mislim da je ili gore, ovaj, sniper nest ili je u CT. Yes, sniper nest. Sniper, sniper. No i ga pikaš. Vrti ga ko monster, imaš molot. Nisam baš, nisam na to mislio, ali nema veze. S kojim likom? S rođom, da. Ne, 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 ovaj. Imaš u chatu lik. Rođom, taj što je... A, ovo je onaj lik, što smo igrali. Da. Svaka čast. Šta je pe? Jo, kakak. Pušat će oni monstera u rundu 100%. Sam ću ga skini kap. Ja ću upper short. Taj flash će tamo njih preko. Neki glup flash, ali ne znam. Bome, nije. Igraju pasivno, no mislim izgubio. Čekaj, ja ću ti molim Burić. Bro.
Fela sam, a onda bom. Nije. Vota. Vota, šta je vota? Jebem ti spray control, dao sam mu 43-1. Alak. Išao sam samo onaj spray transfer. Pogledaj cak je majke ti stream. Dao sam mu 43-1 kalašan, znači veliki damage. Isto stalo sam full. I ovdje ima... Nisam znao da ima ovo. I onda uzem i knife-om svog. Bro. Janja low HP, drugi monster. Gdje ide? Monster? Livoj monster. Water monster. Water. Nije bre water, ja sam ga da prošao. Sorry brate, od tega je gubir. Ništa. Sjao me malo moj lik, ali nema veze. Evo ti. Hvala. Čekaj. Flash sam ti ja iskavim. Bat se molim reći. Bravo. Ne, pik. Druge gore, ja. Mamicu ti, kako ga usao. Kupi ovdje, ja ću smokat ono gore. I mola ću water. Šta kupim? Sve kupiš. Ja sam ono short. Daš. Pazi, on će opet vratno bude gore. Znači samo jedan je na sajtu. Je, smokača njega. Bur... Nije, otišao buriće, mamicom. Nije nikak gore, mislim. Majku prljavu, kaj je lik majku prljavu. Koji car je. Aj ti prođi šo, ovaj, monster. Flash ću iza tebe. Može. Dobre, pe rundi na te strane. Samo moramo pišti. Ništa, ja ću onda da stojim burići, gledam, ili ćeš ti burići, gledaš monster i ja i drugi stoji, ja ću kod stuba, da gledam short. Može. Sada ne znam, ti imam za prvu runu neki granat nešto. Ja sam uz granat za monster. Aj, ja ću prvi burići ovom prvu runu. Monster. Lol su dobro. Bravo, gazda. Hej, gdje skaći? Sad ti uzni burići, ja ću da čuvam short. Sad uzem vrati za short. UMP ću vam. Samo molim te, me ti prospe glavu baš. Šta? Samo pazite na glavu ne prospe. Neć. Short. Low. Imam ga. Bravo. Nice. Unlucky, šta bre unlucky bro, uzijao mi bro. Tijeko nešto ako ti prođe, ono, možda iza bama, ti pikaš, samo čučnaš doli, ja izađem iz stuba i povijem se. Može. Ti samo kaži kad. Gledam short. Čisto.
A ja ću monstriti čovje ovaj short. Sam paziti iz monster, da iz monster. Bravo, svaki čas. Šta ima ništa, evo igra se counter, igraju se turniri točno. Neki mali turniri, za male pare. Ali da, od nule se kreće. Idemo non stop isto dok nas ovo jebu. Može. Evo. Aj bacim ti malo. Short. Da smoka. Šta ovaj smoka moz gore? Pade glava. Mislim da još jedan. Idem ja gore. Flash and short. Pogledaj s tre majke ti što da mu napravi na short. Gledaj ti monster, ja ću short. Ne, ti monster. Ja, love. Bravo, svaka čast. Niste vas spremao ovo baš. Da pogledam streamu što se napravi. Nešto glup kukurac. Ovo baš. Treba se ne pogledat. Kako me izjebno. Ne, samo ga tepaj, izađi u vega. Svaka čast. Ja, tako glupost, brate, izjebem ono. To što čuo sam ga povukao short i rekao, ma dobro, neće još ona pikajka mi, brate, je fljusno šamar. Ja, reka se odmah da nisu mi nešto dobri. Ja ću napravim short. Pusti ga da uđe sajt, ne radi ništa. Samo gledaj monster, molim te. Mislim su bojica, ali ne znam. Jedan bombu. Bravo, majstore. Ajde uzeti ja ovu. Jesi bolje AWP-om ili... Ha? Čim si bolje AWP-om ili... Kalaš. Ja jebi ga. Najbit ću gore. U stvari bolje bit ću u džunglu. Ja mislim. Šta? Bit ću u džunglu. Oni su smokali monster. Flash ali isto, full flash. Ne. Iskoče je fight 10 HP. Vrlo love. Kako bi još idano, bim ti pepo. Tako ide, okej. Easy. Caki. Bravo. Znaš onaj lineup što smo učili za malo to na sajt? Nešto sam full, nešto sam u boj ubio. Čekaj, skuća skinem u zrak. 13 HP ima. Jebik. Šta skupio, daj mene. To će možda pušu rad. Ne, vjeruju se mi dosta. Kajača rekla što ima, sam ti odgovorio na ovo pitanje. Bra, svaka čast. Vidimo se u sljedećem meču. To je to, uzeli smo prvi win, vidimo koliko još vinova treba, vidimo da uzmemo. Mislim da je mali turnir, nije tako veliki turnir.
Čekaj sad. Ja ne znam kako sad da streamujem. Kako da upalim da streamujem, beše... desktop. Čekaj. Ja. Window valjete ovo. Jel se streama? Ne streama se. Crni ekran. Ste povedili? Jasmo. Otkinuli smo prvo. Na teror... Ček, na te strani smo malo onako... Ono, uzeli smo tamo dovoljno game-ova. Dobro ste povedili. Pa, pogledaj majke što sam napravio, brate. Ja mislim ako mene nisu li put za cheat, ne znam šta su. Ništa, ne mogu... Ničeće. Ne mogu da sharam screen, crni ekran, ništa, vraćam se na kanter. Sada pogledam koliko još meča imam. Uzeli smo prvo, znači igramo još jedan meč, da pojedemo 2, 3... Još 3 meču, pojedemo i ulazimo u finale. Samo čekaj da... Uđemo kanter, da mi se streama kanter. Koliko mi će invitalo ja to. Se streama kanter. Trebao bi se streama kanter. E, da, sad ću palim na game. Lajkajte ljudi, lajkajte. Možda osvojimo neku paricu na ovom streamu. A kurac je osvojimo, ali dobro. Sad ću im. Banali njuk. Igra mi srca njuk, majke. Trenč, oni će vrti ko sigurno bane. Sad samo posmatram, ne pišem ništa, koncentrisala se na gameplay. Šta rade retro, će banim op. Ne, banovali nam overpass, mršu pičku materinu. Pa da, pa da. U šta igramo? Cobblestone Inferno, a? Ajde, Inferno ćemo, jebi. E, podsjetim ako slučajno zaboravimo u rok pola minute, minut, da koristimo onaj molotov kad smo nacili sa strane. Ne zeri srce, Ezvin. Pa naravno, rođu, gledaj kako si sad uče kako se igra. Šans. Idi bre... Kako? Ne znam. Kontroliš na spray album ko kurac neki. Ali ne vezi. Vidimo, uzdemo još ovaj več i još dva meča u finalu smo bre. Borimo se za tih 3 dolara. Ej, si ti se postao neki kompetitive ili nisi ceki bim ti? Jeli me čuješ? Alo? Meni pričaš? Da. Igramo posle. Nemoj vidjet ću. Posle mene ispališ. E, što se pucaju odmah ili koji baš tu... Kako ja ne znam da kontrolišem spray, kako ja ću sa sebi debim sve pucaju. Možem, samo te čujem, čekaj onda, ajde sad ću da povećam se. Ej, sad čujem bolje, aj kažete mi sad. Sad bi trebalo se čujem bolje. I igrica, ne treba se čujem toliko glasno. Ali evo ću povećam i nju. Idi redi prik. Idi redi.
vrat ga pukne sve moj ben. Dobro je sve. Pusti sam mene da uletim prvi, ja idem dva leva, znaš, jedan desni je tipo samo uleći sa strane. Još ti, ako on mene knife, ako ja ubijem jednog, ovaj drugi me knife, desni ti odmah na njega, levi, levi, desni je to. Ovo je moj, ovo je moj, ja, čekaj izlogo, pazi. Ne, gdje gori. Pa gdje je bio? Pa gdje je glasan kod ti, gledao sam iza svud. Vijel u sajt iza. Jebe mu pel. Gdje pogledam? E, šta ću na pištolici? Gdje će igra? Ja ću long. Može. A pa je sad u full, sad ću im bacim molato preko. Svaku runu ću im bacit tako. A onaj, a šta to da vam mogu? Izgoreli. A, kupio sam mu. Ja sam retard. E, short. Brda, short. Vidite, još jedan short. Još jedan short, još jedan. Flash short. Da ti samo znaš šta sam ja sve omašao na longu, boga pitaj, znači 12 glave sam imao sigurno. Hoćemo i rašati short long. Ajde, šta će ti? Pištolja. Ja ću još ovo. Ma jok, niko od njih nije flash, oni bacili i svoj flash, ja bacio moj. Dobro, sve nista virus upočeš, sad ću smanjim, čekaj. Ništa mu iko, izgubit ćemo ovdje. Ha? Izgubit ćemo ovdje koju runda li jebi. Pa još ovu. Pa on to epso. Bejte, bejte. Lovi ko kurac u sajto. Bra. A ovdje smo izgledali. Ja ne znam, ja s njima dao 93 damage. Maj, ti van tap, moboj na ovdje. Igricu smanj. Evo. Smanjio sam igricu. Svaka čas, brate. Ljubim ti kurac. Nisi kalaš uzo? Au. Ču prvom sačuvam ovu long. Ne, ovaj dečko mene svaku rundu mora da vam tepa, to je baš zanimljivo. Jebem ti mamu. Hoćemo Rico boj za long. Te znam, ajde. Tiho, tiho. Ne, jebem u smoke. Što je s... Što ti je smoke u liberiju, majke ti mile? Jel on došao i bacio ga tu i otišao napolje? Neki smoke je bio u liberiju, kako, nemam pojma. I ja ga pokupio, nek me čuje, ja sam tu i dođi i ubio me. Nisam ga put u glavu, ne znam kako je, ben ti mamu. Mami.
Svaka čast. Pa imamo još uvijek. Ajde, vi na tez. Nadam se ja. Hvala. Oni su nekako agresivni mnogo na ovom kod mene. Htio sam skočim, pa ti sam cel trlo slučajno, ali dobro je, ćuti. Koji šat, uff. Ma, to je bilo sve namjerno, šta ste mi sve slučajno, šta? To je sve isplanirano, ljudi. Gde si? Tuzan skar, a? Da. Ništa, ćuti. Uff. Ebe ga. Padaš je. Aj baci moli preko, molim te. Ti baci moli preko i spušaj, ja ću da ih, ja ću na longu da ih malo jebem. I spušaj short. Provaćaj. Ajde, probaj. Ovo. E, sjebao se na mene. Lob ti je 40 kp. Drugi. Imaš kar tamo, tamo, a, da, da, da. Drži ovo smeć. Ćuci. Najjača puška, ali smeć. Jebi ga. Smeć će koristi smeć, šta ćeš. Neće oni više long, sigurno. Čuvam ti Eps, ajde. Eps jam, Eps. Pusti, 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 ja ću. E, prođe šur, prijatelju. E, tu si me sad izjeba. Jebi. Imate ih, aju. Svršavanje. A svršavanje je prijeće da me malo izjebalo. Ne, pa mislim da ne pušamo. Bo ne, ovdje, idem Eps. Bra, pusti, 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 puči. Moje, moje, moje. E, sad sam vratio moj jebanja, koji nas ovako jebali na... Biće puno teže da bi 6 runde na te strane nego na CT. Da. Najvija će možda se nešto sere. Biće on će on bojica... Ajde, idi ti, idi, idi, idi iz Epsa, bacam ti smoke za Epsa i ja ću short proći. Ajde. Idi Epsa, ali čekaj da padne smoke. Eh, nemoj arbor. Ej. Majko mu prljao. Pse. Majko mu prljao. Ode jes će dođem sretno. Hvala, hvala puno. Super smo. O, boga piti. Hoćemo neki SMG pošto nam bog da. Aj long. Jo, ne, spjelo smo. Sorry, bio full flash. A nisi pita.
A nisi. A jesi. Idemo. Pa da to smeće, aj. Ti izmi kalaš. Izvoli. Nisam armor, ozva, nemam armor. Smokali sam short. Daj mi, drži te ovo. Imaš armor, nemam armor. Flasham, pazi. Drugo glavno pit. Da. Uff, mi je veraš da sam u visu dao glavu spinente i to mislim mu dao dve glave valjda. Ništa, aj samo furman brate SMG-a, mislim da ovdje ne vredi jer. Pazi Raša u rundu. Ja ću smokam long, idem u short. Ne baci još molata, sve to. Ajde. Evo ga, help. Ajde ti prvi. Au, zama, svaka čast prijatelj. Preblizu. Ja ću opet neki SMG, ja mislim bolje, ali nemam pojma. Ma, samo SMG. Jedna pušta na SMG po meni najbolji. Ode je iz apsa. Short jedan, pazi. Da. Leć, leć. Taj lik 85, SMG je go kurac, znači povlačimo što smo rekli. 85, ceo njega vrat. Ovo što SMG? Ne. Više ne. Daj, proći, proći. E, busim ovdje. Jebemo mamu mu jedan. Nije glava. Pit. Glav long. Balkon i pit. Ono, 28 u 1, ono, njemu se glava sam vidi kada stoji na bicikli i ja mu dam ovako hit ili što. Drž, kupi armu. Rašaj. A što ti rekao? Flasham, ajde. Pat sam smog, pat smog. Pazi, balko. Phantom. Bravo. Ajmo prijatelju. Možemo mi da vratimo. Ja ti smokam pit, ti prođi short. Ali čak, idem prvo iz apsa da ti osiguram vam. Često nisam. Znaju oni najsak koji ti baca. Ne, smok za pit, samo možda prođe short. Idi short. Evo. Idem s bomba. Malo kri. To je to, palko ne tiče iz traje bude. Pit. Ja te i pomognem, jebik. Da sam gledao pit, ubili bi obojicu sigurno. Ajmo isto, samo se nas jeva malo.
na spore kup kalaša, eh? Jest, jest. Jao, nisi treba to. 50 HP-a hač. Šitam 2-3 put. Aha, reki do Hrvatsku. Ja sam dead. O, tu si prika. Možda je gore. Ma tu si se popo, mamicu ti jebem. Jebeš ti je. Sve sam očekivao da se popne tu, ništa nisam očekivao. Jebeš ti je prljav. Amo long avoid, ako ne likira long avoid ćemo. Smokom short. Nije pao, taj dečko nije pao. Jedani su jedan. Smešno, brate, ovaj MP smešno. Kako smo glupo pukli i ono... Ano sam pusti njihove molove i smoku. Da ih oni pobaca i ja to mi ići. Ja će mislim da igrač ne sam ušao, koji jebe. Pit ti je, brate, kako ga nisam bio, ne znam. Leo, leo, prošlajte, prošlajte, prošlajte. Sajte, sajte. Kutija, pazi. Dole, dole, pored kutija. Sad si pukao za malo zbog mene. Moramo dobiti ovu ili spadamo. Znaš kako se vrati lik usor kad sam ga rašao short. Ali jebi ga, sjevo. Ajmo long. Jo, help. Bravo, gaz. Amo short, amo short. On gleda, on igra short. Ja ću ipak long. Polako, polako tu short. A, smoka sam te jebot. On je short, pusha je mid. Šta bre, jasno vam sjeba. Dvi masivne rune. Najdemo i sad dobiti. Najde, moramo na overtime. Evo smo sad na CT-u, da? CT... ne, ni... jaaa. 10.000. Ubi lika long. Duzim ja skar, a? Ne. Ima long, ima long. Ije mi zep se bolje. Češ ne, pusti ga, molim te, polako samo. Čekaj, čekaj, kažem sad ti kreni. Ajde. Ja sam, ne mogu. Mamo. Da, smešta me, inferno. Ti nisi umro. Ti nisi umro, osnesem u tri ti majke, jebem. Ne mogu da ću kup mrati neku malo glup pušku. Ja ću smoka moto, on igra pit, idem na sandvičac. Ja ću, pusti mene pit samo jednom, jebem mamu.
Može. Kad? A, kurac. Sajt je, ide vam, mislim. Ako izgubimo još dve, gotovo je. Ja, ja nemam pare, ja, ja mislim ovo je bila posljednja, ono. Ja isto, jesam GV. Bravo. Ja ću iz ovoga, iz episode. Ne, samo padneš, molim te. Beš te, ja pušak razjebeni. Au, meni ping ili? Jaaa. To je to kraj, jel da? Nije, nije. Nije? On je morao dobio još jednu. Ako bi dobio sa sve tri, idemo na drugi overtime. Ja ću vratiti onda Scar, idem na long. Ti ne znam, ako nešto ti povuči tamo i piti s balkona ako nešto ne možeš. Neću kupujem super armor i jebi ga. Ne bi trebalo se da padne. Ja ću jeps. Gdje bi gledaj short, molim te. Kako te nisam... GG, ja sjebao sve. Mršu pičku mrtvu materi. Ne znam, Borazus, kako sam ja ovo mašio, ali eto... Pičku lepu materinu. Sve ti jebem u kurac. Ovo je nevjerovatno šta sam ja omašao. Jebo mi Scar, mater mi jebo. E, čiraš ti, kompeticiju. Čuješ? Ćeš kompeticiju, ajde. Čekaj, ne se prvo sve šeš. E, lepo scrollam, lepo sve čuo. Čekaj da zovem. Le, vidi ga le. Desi kume vremen ti pepo. Pukli smo sve neke turn... Mislim, nismo pukli, ja sam malo sjebao sad posljednju rundu, ali dobro. Prvo sam vratio rundu, onda sam poslije sjebao i tako sad. Jej kume, si imao neki novi update na YouTube-u i batiš jedan like i izađu dva. Šta kažeš, izađu? Kako ste prošli? Prošli smo koliko kurac. Bilo je narešano, znači bilo je 12-10 za njih, igra se do 13. Vratimo na 12-12 iz mrtvih, brate. Igramo overtime, produžetke i padnemo na te strane, znači najtežoj strani. Tu izgubimo 3 runde, pređemo na, to je 2, 3, nemam pojma. Pređemo na cijete strane i tu ja sjebem nešto opasno i pukli smo gotovo. Nismo prošli. Ne, sjebali smo, izgubili smo. Aj caki ući, pređi na kaunt. Aj ti rođu, daj ti meni nick, već ja dodao. A ti kume mogu i malo doći na Discord da popričamo ko ljudi, a ne tako. Mi se javiš na stream i nema te više. Sa streamom.
na kraju vinemo slučajno. Što slučajno, namjerno kad vinem. Evo pojedem. Ne bavujete znači, ja? Jer ne, za minut, a? Ne. Ba bi treći bi problem. Evo prvac. E ćeš i ti koje možda s nama liraš. Ili bar se javi na Discord, ne budi cava. Koliko lajka smo skupili da vidim? 4 lajka, ma možemo mi to na 6. Ajde da ne gledate ovako praznu scenu, ajde nešto da radim se glupirano. Evo za minut sam ljudi da jede dečko. Šta bi mogli da igramo? Jel moš poslat link od Discord? Aha, da. Ono može. Igramo pre matchmaking. Da. Pazi, ja mu šaljem link od live streama koji se radi. Kako rođo. Rođo, ti si rođo, da? Evo ga, rođo, uđi neku sabu, ja ću te prebaci. Evo i tebi srce. Zdravo svima. Pa gdje si rođo, dugo se nismo čuli. Kako je tamo in the Croatia? Ajmo, gura se. Ti si biš onaj zgodni s Instagram, jel da? Jel drkaš? Na tebe. Prejeben si tip. Znači ti samo miraš znaš da igraš, jel da? Ili? Igram, znam Anubis, Mirage, Dust, šta još ima od mapa, čekaj. Znaš Inferno? Inferno, znam isto. A Smokove znaš onako najbolje sad na Mirage, da? Da. Ne znam, meni se igra Inferno nekako. Dobro. Pa igram Inferno, šta sam. Ček, koji je rank? Silverleaf Master. Ba ti me doma na Instagramu se iskoli, on dobro sam ja, dobar. Dobar. Ne znam kak će me danas ruke služiti. Kad si igrao Fortnite posljednji put? Ne, upalio sad. Kako vidio kak igram, rekao neću ga više nikad ne platiti. Ja, brate, upalio malo panda me našto. Nije me napušao nego samo ono. Ne javljam, ono, bloka velik, ne znam. Onda ping. Pink, sve se nešto sjebalo, nije samo i pink, sve mi sjebalo. Nisam ga vidio. I ja, brat, samo izađi. Igrao sam doma, gledaj, ovdje je server, ovdje je server, ovo nije do mene. U stvari je do mene, pink 100. 100 MS-a, ovu. Dobra, pao ping, pada. Smjeri se pink. A jebem u kalaš mrtvi, u kurac mu jebem da mu jebem. Ja nisam zagrijan, ali najvez igram se, probim na vići. Brate moj, glej stream šta mu napravi kalašem, čovjek nije crtu. Što rušiš, što si retardiran? Ne marš, pinga mi nam se ne mogu. Popo mi se MS, da li bo streama, nemam pojma, ne bi trebalo. Daj mi nick sam, ali te da. Na čemu, na... na ovaj CSGO? Na Fortnite. Šta na Fortnite? Nešto zvao se. Kaže mi nick sam, na kantu. Dorođo Yamaha Scooter Thomas. Kako? Reci nick. Ajde, priče nik. Čekaj da uđem u CSGO pobeda. Pa ti ne znaš što je nik na pamet? Ne. WTF. Okej.
Mislim da je rodio, vjerovatno. Paro... Staljinova slika, Staljinova slika. Ima neki rođe iz Kroješa, ali nema Staljinova slika. O jebola, isušće veće. Sad će tebi, jel znaš onaj kod? Znam, čekaj, ajde daj mi, ajde daj mi kod. Pa samo mi diktira, ajde. Ajde naš igra. Ajde, brzo, brzo, brzo. Bam, bam, bam. Bam, bam. A, G, N. A, G, N. D, G. D, G, crtica. J, X, R, A. J, X, R, A. Da, da. Rođu. Evo ti friend request. Ti znači ima, imaš prime, da, imaš. Imam prime. Imaš, imaš. Nisi kupio? Rezoluciju, gdje imaš. Dej, ne moš startamo da. Morate da nađemo full team. A duša nas spali, neće igrat s nama. Baterija svi silver, imamo full silver boost. Sad sam ba... Ne. Zeo, hoće neko skin za shotgun. Neki crveni, kaže Nova Candiape. Jel košta 2 centa? Če pitam ga, ovo što da boostamo jedno. Sve vrlo. Aj mi kaže da je onaj, ne znam aj kaže. Jel ovo je one profile? Da je. Milan? Ne znam da ti ovo je čak. Jel, meni je nešto ubagano, ja ne mogu nikom acceptat friend request. Mislim da ne... Moguće da ne može, ja mora kupiš counter, ali tako... Vaj bre, mora da platiš para na valet, da imaš... To je vero. Ali ne znam, imam tri... Ovo, od prije što sam acceptio, imam tri, četiri čovjeka. Da. A mi nešto zabrnem... Mislim da ne možda šalješ, a accept, bo da mogu... Što si stavio Nick Simple, ovaj više idja ni normalno. Luka počeo. Aj, redno će ovo neko da nabavim. Da je seri, sad ću neko da nabavim. Evo, sad ću cijelu moju rodbinu da nabavim. Pa invite nam ove Ruse što su igrali sa mnom u kompletu. Ne, meni nekako hvala. Ove što se ne znaju kreda. Odavljaju nam 7 ti, veri. Vjerujem. Idemo i sa Wingmana ti invite-amo. Hoću li Wingmane, to. Miloš. Miloš. Ostaje Miloš. Sikrone, Miloš. Gdje si Miloš? I nikom nije slab Trax Factor. Nije ti slab. Odlično. Dimo your matches. Lose, win, lose, win, lose, win, win, win. Ovdje si ti malo pustio sam te ovdje da carryaš. I ovdje sam ti isto pustio malo da carryaš. Evo da sam već je malo jebuke. A gdje je, jel biš na njuku Anastazija 24 kila, brate, šta napravi žena? Ja, kako da se vidim ono kao KD i svih gameova, kao jel se to može vidjeti? Nije ti ovo Fortnite prijateljima. E, jebiga. Ideš samo i watch your match, sidaš your match i tu ti piše koliko imaš posljednjih 10 matchova, da li imaš win, da li imaš... To jest nije posljednjih 10, nego posljednji... Pa ja sam ljudi najbolji silver. Da, imaš... Znači, da nisam izgubio 3 random meča za redom u kompetitivu... Ti si jedan slago rekao si da si silver list... Bio sam, sad ću ti slikat. Dobro, ne šta, verujem. Verujem i verujem ti. Da si mi rekao da si global, evo onda mi traže sliku, ali ovako... Neka, verujem ti da si bio Silver Elite Master. Ko ćeš i nude, ću ti poslat. Neka, u suri to već može, stvari, to već može. Verujem, verujem. E pa, ja nisam nikad bio Silver. Pa ja možeš skipat kao?
Ma da, da, pa ja tako ben kad osnovi jadno i silver u oval. Ben tako da osnovi preskačem koji rang. Da, koji si rang dobio kad si odigrao... A? Šta sam rekao? Master, Master Guardian, da. Ja sam bio sam i to mi je bilo krivo što tad kad nisam igrao, kad nisam... Ne, brate, god 0-3 sad jednom bio, zato što nisam imao aktivno igrao. Igrao sam solo non stop. I non sam padli god 0-3, ja vam sećam se kad sam ti majto sa njih, le, brate, Supreme. I vi ko si lud, neću s god 0-om. I poslije ja carryo meč. E, samo da vam kažem da se ne smijete ako budem radio neke čudnovate stvari, ali te čudnovate stvari uspijevaju jer su najglupi. Neće se smijeljivo, vratno će ovaj se dare malo, dobro. Nećeš se derat, slušaj, shotgunom kad van hitaš, 4 lika za red. Epa. Znaš što ima još gora tada, mislim gora. Znači na miražu, na B. 4 lika, ja onaj, shotgun onaj što ima Sanger, ono govno skoro. Bogaj. Nova. Ti jedan Sanger ubio sve. I kažem koja puška ti je. Nije nova, onaj drugi, onaj kratki. O, ne, to, ne, ne, ušišani, to nikad ne koristi. Ja nazvem ušišani, ne, ne, ne. To pušku nikad ne koristi. Čekaj, ja čam tebe, caki, novo si mi ti. Ovo ne mogu. Tu pušku nikad ne koristiš. Šta kažeš taki? Aj ponovi sad, sad sam. Te pojač. Kaži našto, Soki? A ti igraš na kom? I ok na joystick. Usam u glavu, fljusno vrete, ne zna čovjek za sebe još. Ti rođe se tek ne, nije. Je. Neki, no please, no please. Da, da, kako biš onaj bit race, no please, no please. Gdje si Janel? Kako ide no, život? No please, to smo stavili mi ovi. Iz prnje. Je, znaš za onaj bit kad je Mujo išao u Afriku? Ajmo sakra mi da... U lov. A. Da. I kaže, ubio sam tigrova i 4 no please. Sakra mi, sakra mi. Anel, ima neki novi update na YouTube-u, kad like, baciš jedan like, izađu dva, pojave se dva, probaj. I jo, ja sam voice disabled, jesi li koji neki javili? Banana ja puš. Ajde, ajde, uđi ja, uđi ja. Plan default, claim fit. Eps. Što radi Rođo? Nebitno. Ze. Ze. E, ti mejs. Zum, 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 bole. I da, tek naj je sad postao ubijica. Ajmo Force B. Škripti, štalica. Na, na, tamo posla. Ko da klovan koristi jednu pištaljku na... Ja ću morati smanjim još uvijek bitrate, brate, ja sam je dobro pingao, opet mi je onako bago. Zabada, zabada. Tukam CT, ajde. Valjda ću gubodem. Čuje mi Rovinc, čuje mi Rovinc. Flash nije pukora, nije. No scope, nećeš maniti. Šta si imao, pa si no scope? No scope, bolj. Pozdravio te domo. Pozdravio njega, reci da ga puno volim. Evo ti scout. Ima neki team, bre.
Serija. Ne, pa ja nisam Galilom. Zavete da igraš sa njim arenu. A ne mogu. Loš sam u Fortnite. Ja ne znam šta je zvon, ovo sva dan pljute na mene, bez ikakvog razloga. Ali jebi ga. Mislim nije bez dobro, ja, ja sam njega malo straight snipe-o, ali... Silver je dobro da... Lov je kukurac. Deska pet sajt. Hoće da budete duo partneri. Ah, nije valjda. Cak je vre? Dva su tu long. Bra. Aj rođe, aj rođe, aj rođe! A ponelo te pičko jedna, ponelo te dva di, baš ote dima. A zanelo me, ja nisam znao da i... Prgi, ti sam lajkaj. Ima neki novi update na YouTube, baciš jedan lajk izbog dva. Oooo, hvala. Kaj je ubio tigra, divljeg vepra, svinju, kokoš i četiri nopleza. Što je to, noplez? Nešto malo crno i čuči, dare se noplez, noplez. Šta se dareš, mamu? Uzite bombu. To ne vjerujem bo. Meni je šek pinga. Vidim Miloša sa šarganom. Nisi mogao ništa, ne me sereš. A je tu ispred. Miloš ispred u onoj kući. Jo, gdje su? Ajde molim te doma, ne mogu sad drugi put, ali pozdravi mi ga puno. Evo, plače. A jebi, ili ga tamo teši. Kaže kupuću mu lizu ako bude dobro. Brate, dvojice na banane lov su, imaju mamu u pičku. Nisu lov, nisu lov! Obo, kako? Sad uzeli puške, vratno. E, gdje si jedan dobio jedan? Još jedan ima, sam da skapio. Ovo Miloš otišla bomba desno. To bože, dobio sam ovo. Posljednji tim neki 60 kp, 50 kp. Ja sam da 14. Čim je ne znam. Ako ovaj bombu skio nešto, nabaram da nije. Malo previše da vidim kako skače, sjebat će se opasno. Nije rođe ovako, vjerojatno ne ide. Vreme, vreme. Svaka čast, imaš klaš. O, dobro. Uzi moj klaš, bravo, tako je. Može drop. Ništa je odet. Veliki pozdrav, prvi uživio mi u ostatku večeri. Hvala. Pozdravim je puno domu. Evo, dolar. Evo, dva. Gdje ga postoja, men ti daš, ti hodaš i men se čuje kod tebe. A? Ajde.
Brate, meni... Puši mi... Ma jebite se bre više! Pustite me kill da uzdem jebe ovom dan. Siga gađi gretan. Brate, dao sam jednom liku 56 i drugom 61. I vi ovaj bac granat, ti ovaj bac granat. Evo ubio sam jednog tu ne idem. A obojem, čist bi vrat. Eto ga došao na bebe. Koji to koristiš nišan rođo, ti bolestan. Baš je seks. Ne, ne, ti si seks. Tvoje banana, ne znam što čuo što rođe, ali ne znam. Vidi da nema već. Viš što radi ovaj. Aj neki, no scope. Aaaa, bio bolje no scope. Za stream, za stream. Ne, zna imam skin. Sad sam kao neki broj. Nisi valjda. Ovaki sam ja mislio uzet kao. Ovaj plavi. Ja sam pro, gledaj kako skače sad na short, jesam. Dobro kad mi je gla... Bez bomba, neko bacio. I neko mi povodio glokom u facu. Vidi tajminga. Tajming. Boost, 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 boostite, boostite. Ovo je neko na gurni, ja. Na boost ćete. Ilele. Dobra si fuku, ovo je. Bana, bana. Rođo polako, bre, istripao si 3 šnaljera, si potrošio u smoku i jebio mate. Čovjek potroši 2 šnaljera kroz smoku, gdje proce. Pogledaj s drugim. Jesi lajko, Rođo, jesi lajko? Jesam. E, to je bitno. Ne zve, nisam zadnji. O, ja sam ponosan na sebe. I ja isto. Na tebe. Samo sad srpnem njegu da ti znam vas. Evo ovo je kuća kod ljudi. Sička ti materina. Šta je to? Aj put, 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 pekne. Ovo ću sa shortama. Ide da tu smo idemo, shvatamo. Kurec. Ide samo short. Kurec. Ja sam. Kaj je kurec? Bože, bravo. O, tigero. Aj mi gledajte library, molim te. Pa library pa. Dobro, lijako. Ajde da mid. Jo, pazio, pazio. Sa CT. Long. Oba je ko mene ruins. Da, da, da. Lov je. Lov je, 40 kp. 40 kp. Igraj na vreme. Miloše, pravi se da si mrtav. Bra, to je to. Vidite taj kill koji ćeš. Šta uradi sa nožem ovdje? Ništa, dao sam ga jedan led. Rekao će mi da lizalicu, kako mu dam nož, ja mu dao sve moje skinove i da mi je lizalicu. Tako je. A polako vraćam skinove, ne brinim se ništa. Uskoro ću vratim se ja s bajone, ovaj vre. S butterfly. Imam evo tu sad, vratim sam ja svoj kalaš. Vratim sam kalaš, M-ku i... To je to sad. Nož me nije žao uopšte. Smorio bi ovako rad. Mid low jebamo mač, 30 kapa.
Ne, seri da sam gore možeš popet. Aha. Čekaj, ja ti smoke vrnice. Jebemo mamu moj jeben kad se ne popnemo ovdje. A ti se to, taj ne znam ga je bio. Gdje otvaraj kutije, možda nešto dobijaš, dobiju samo golu kurčinu, kad sam ja u životu imao sreće. Da na loto koji na loto uzmem tiket onaj od 2 evra i dobijem nazad 22 evra. Ako me to neka sreća onda ne fala. Pokušao sam izbetovanje, mada tu nisam ništa pokušao sa ozbiljnim parama, to je sve bilo po 10, 5 ili 10 evra. Da ako bi se beto to bi trebalo uložiti na tih 100 evra. A mamo vam jebem povukao se to boje. Oboje, znači. Da li su trojica bili na bananu, pikali me, to je dvojica me pikali i povukli. Balkone. Tu levo, plavi, levo, levo, u sobi. Ubo, te. Ma. Nisam ga ni čuo. Vidi bre. Svaka ti časek. Bravo. Ali jebi ga, Cvik i ti ja nismo iste sreće. A koji si dobio? Mislim, Factory New ili što već. Ako si dobio Factory New, Star Trek, onda te je usralo za cijelo život. A, koji broj kure? Minimal wear. Da je bar Star Trek. A jebi ga brate, u 3 gema uzmem im B sam. Mora da si jebem dobro. Ima još, ima još. Gore još malo, levo. Rekao sam levo. Ali sam ga trade za neke skinove, pošto ću uzmem M9 bajonet. A ovo tu tronek. Koliko košta taj tvoj bajonet? Wanderlut. Koliko ti košta je tvoj bajonet? To 90 mislim da je ne bilo nešto. Pa dobro ti si, dobro je izvukao. Imaš mole. Slazi mi da je na tepu. Ne, mole baci je na tep. To nije bio van tep, 3 metka si kukao. Menjao sam ga za Rust Coat Flip, pa ću dodajem još 150 EUR i uzmem Autotronic. Koji to beše? To onaj crveno, crveno si onaj, ili? Ajde sad ću pogledam, samo posle runde. Ajde uzdam ova. A neće oni pikio mi, nema ja ni multi za to. Pa se stane pikoli. Ja ću čekati B da raši. Lele, B, B ti da raši. Long. Ma mamo ti jebem u pičku tvoju. Da, to je onaj crveno
crveno si. I otvore kod red. Kupiti se može 23 eura. Well won. Odor. Ti si boga mi odlično prošao. Se čujem sad. Idemo iko. Hajde drop mi 5-200. Ja rođe, iko ti znači kad ništa ne kupuješ. Evo ti. Pa šta će mi? Što mi dade? Sad upala cena, ali... Tu da je oko 20 eura. Znaš što da Cviki otvori noži, evo ti si četvrte kutija. Cviki. Tu me izjebo. Aha, dobio... Ne znaš da me imam trendo. Ne znam. Čemo 3-6 sada. Sada je. Gang bang. Ne znaš. Aj se skrao tako ne na top midu. Ne mogu brate, ovo su pizza, neće niko da pika mi. Na bananu sam, vaj bre, B sajt sam udao sam 3 puta. Jedan su posto brat. Jedan su posto kako na njih 4 na B. Kako iskuči timinga i jebem. Hajde pikavac, govorim šta možda ti kupi. Ništa, ništa ne. Idem vaš jedno iku. Daj mi samo 50-50 cok. A što ti kad nemaš pare sve ti jebe? A on je kupio. Znam da ti ja ću budeš ljubazan i taj kurac, ali... Dva VP-a na banani. Idi ja, brzo. Ne, sir, idem je kroz mod. Cekaj, molim ti, idem. I recimo, nisam ga jedan friend, hack mi bio na akaunt, nisam ga imao dve nedelje i sa 370 friend ostalo mi 40-50. Eto, Zeki, čuo si. Si čuo? Kako li mu kaže akaunt i sa 370 frienda u salomu 40-50. Da, moguće. Kako ga vrati, boga piti. A kako? Ne znam. Kako Cviki je govori? A daj bre, neću bre, evo ti report bre. Drugi put me ovako ubija. Jedi ti bre govori. I neki lik mu kaže upao na Discord bre i mene izbacio od Discorda i već. Nemam pojmo šta se kod Cvike došao neki hackeri. A čim dobio nož, vidjeli. Ne, to je, pa, to je bilo pre noža mislim. Pre, ne znam. Pa ne znam kad tam friendom. One su tri banana. A kad imam friendom nekog vojna. Ajmo si zada brzo. Hajde, gledam ti long. Što je to sam dobio? Jebem mu mamu mu jebem da... Sve vas pobijem kum, da ste bolesni ljudi. Ajde ga pođete na koji dan neko počeo. Jel ti. A ti Cviki, oj. Kako si vratio to ako ti li kupao na mail blok te maz. Šta mora radi kako je? Normalno, nemoj no scope. Zadnja runda, molim te. Svaka ti čas. Čekaj se, ima čuješ se? Halo? Aha, okej, pošto je ovo. Ne čuje mi se sound kad se met na bin. I ugasi mi se phone, nema više komentare, fuck. Ja. Sada, igram nema take 9. Aha. Ništa igram ovo. Ode mid. Si mi rekao ubi se, što si rekao? Ja.
Ne, pa mislim da lik nešto vređe, pa... Au, pet, brate, mrš! Ja nije pao. Ovo je full B. Full B, full B. Ne pravi čepo sranje VSP-om, ne mogu VSP-om da vidim. Pet. Ne, nisam zagrajan za VSP-om. Nemo osvrte da pištolj je. Sad mi samo kalače ide. I to. Evo sam malo slabije. Ja, čekaj. Ipa, će stekao vam bele rašom. Ite vi B, ja ću mid. Ajde, rođu sad na mid. Ajde, rođu sad na mid. Sad vam sam odijem. Ušli, ne mogu molata, čekaj molata. Kako ne vadi brzo ovu pušku. Pa, svi su mi bili izalici. Polako samo, polako. Ajde me abonano sa ljubičnosti. Cekaj, ajde sve nam po sandboxi, ako jedno gubi, ovaj drugi pove sve. Ja ću za 50. Joj, je prak, nije. Ajde dođe vam, stanem je kod sandboxa. Čekaj, cviki sad ako nešto piš, čekaj sekundu, mora stavim telefon, mi se puno. Oda sam ga tragao. Gdje sam broj, pomagaj. Pa pomagaj. Tere su, kurac bre. A ima svi AP, mislio skala. Imam ti kala, ništa ono sve. Čekaj, FKS. Si pali me ono? Možeš skoris? Evo, palim telefon. Imaš kala, ti kala. Ne, sorry. Ovo što izgleda, moli. Cek, ima nešto tu ili? Ne, mislim, granata nisam. Neko čuo long, bro. Long, ljudi, kako to možda čuvate dvojica short i apps, jebemo. A daj bre. Ejdi bre, kurac. Gdje je bomba tačno gdje? U apsu. Na plavu. U apsu, dolni stepenic. Ko bombe zadnje? Unutra, unutra. Balkon, caki, balkon. Na balkonu je da gdje? Sajde već. Vajnj. Ej, karomat. Uvijek mu ubio vajnj. Slepica. Bra. To bože. Kažem da ima... Ušao je peka lomu. Ušao je peka lomu. Ije, taman tu dev kit. Ej, jebika. Uči ti ovaj pe. Uzmi bar kita i... Evo ga, iza tebe. Iza tebe, prošao si ga, prijatelju. Pogleda ga i okrenu se k'o da ga... Oooo, ne kapiram. Ajde što ga prošao. Sa mojim vjernim prijateljem. Ajde što ga vam prošao, što sam ja rekao. Ej, alo, ma jok, ne jebe on. Živu silu, bre. Telefon mi se pali za minutu, dva. Bacam plitak. Niko, bre. Medija.
Lovi jedan. Tri je zdao dva, MK je super, to znamo svi. Ja 109 u 5. Čekaj, kako sam dao, kažem 32-2. Da sam samo dao 16-16. 109 i drugom sam dao 86-1. Sad moram pali moj live stream na fonu. Sad svi kili otišu sa streama, da se raspisao. Ima neki cool deagle play. Ako ne znam da ga moram. Aj samo vidimo jako. Sve neće, ne, neće. Čekaj samo da palim stream. Ušte je. Jep, evo. Jebi ga. Jedan onak. Miš mi je dario 100, čekaj vrnemo. Evo vratio se. Čekaj. Kad mi je hako, nisam bio kući, čim sam došao kući i vratio mail, ali ništa njemu nije bilo. I svi su mi vratili ono. E, dodao sam vas. Budi imalo mjesto kasnije, zivkajte da igramo malo. Ne znam za kasnije da će li bude mjesto, pošto da boostam ovo malo ovog silvera. Ovo je silvera u stvari. Al da. Sad ću im ja mamu. To može, da smog najbolje prijatelj. Taj šargan se zove Mari Mari. Da prošlo ne znam. Ne znam. Nije. Šta ćeš ti rođo na B? Šta ćeš ti to? Sad ćeš. Došlo malo da blejimo. A i sad blejem namo na sajtu. Pazi desno lan. Pusti me library. 50 samo jedan glava. Imam dokazno sve. Tu marihuani blej. Šta skančeš, jebem te usta. Idem da. I kako mi izlazi, flashe vrati na meni isti? Na longu nisam vidio što je bilo. Nešto. Idi ja. Ja? Ti ćeš rođen na B? Ajde, može. Dobro, tako me lako prodeš. Kure, moj čovjek se diglo. Duvom, brate, kill. A onda ga malo ponese nekad i onda... Van tepo me, sunce ali ti jebem, krvavo... Ne znam. Nije glava, ja ću se raniti. Glava je. Dobar flash rođeo bit, to je flash ti neprijatelje posle smrti. Ovo nije glava, ja ću... Molim te kad umreš da gledaš mene jebote. Da živu ništa u glavi. Pa tebe uvijek i gledam zbog što mi praviš kontakt na streamu. Jao, Miloše. Miloše, sam mogao da napravi 3 kila. Brati, ti rođiraš bolje tog Miloša. Što je god novo. On je dao fake od njih trojica na sajtu. Zašto fake? Sad idem pravo. Ja bi brat sam moj ovo klač. Mogu mi taj izgledati. Idite. Znaš ako, samo drži skopu, trči i pukni na rampu. Vjerujem mi, scout je dobar kad trčiš. Ja sad idem i kod, znaš.
Šta imaš? Imaš Deagle, da. A ja ću da stavim vamo, odjavam. Stavim vamo, stavim tamo, ja ću da umram. Ja ću umram, ja ću umram, veš tamo. Što? Ja ću ga čekati da ne prođu, da nećemo ga. Koji ste? Čeže? Bili, ne znam sada. Šta to je? Ne, neće ga pravi? Pagan. Hajde. Aaaa, nema! Evo, veze, veze. Ne veze, ovo je odlično bilo rad. Gledaj stream. Da, zato što sam umašio treći. Avaj Milo, što sad vrati onog zadnje, onog se sjebe. A ja odigram malo pa rekao da bude mjesto zove. Ne varam, ću igram ja posto obe više, ali ono, ako nešto, zivkamo te. Ti nekad svrati kod nas na 10 usmami. Uživaj mi se. Da, rekao je, da. Deca. Beži, bit ćemo. Baca bomba. Beži, nemam ti pepu, piču. Nam. Pusti ga. Još, levo, luć još. Zadnji ga. Imaš ga, brat, sam moj. Nije loše. Klad. Mrš! Jo, Miloše, jebo ti. Naš sam bio, brat, nema. Ajde, ti bej, ja ću mid, i ti bej, ja mid. Aj, rašamo bad mid. Aj, neka, neko ide s ljubičastem. Na B, ja ću na mid. Jo, ajme neko molato za mid, brzo baci. Znači, puknemo dovisno. Halo? Ima je naš ploč ide napad. A ovi su ti širate na mi, na ovo. Dva VP na rampi, 40 tu. Low, dvojica low. Bravo, 8 metaka. Imaš smoke, bravo. Bože. Si repu to bože? Da. Nije to bog, to je kura. Imamo neki drop. Daj mi drop, daj penalti. Pijenti. Yes. To. Piko je banano, ti mi supporti. Ja, jedan mid. Jebaći je, mam. Šta imaš kao pušku? Pistolje. Dobro to. Ali on je nakladen. Kako će vam praći? Idija. Kroz smoku me dečko ubije, mamu mu jebem treći put već. Ma neću digla mu još razneću. Kako jebote, nisam mu stojim. Taj lik me treći put pije kroz smoku, meraš? Znam brate. Van tepa me kroz smoku pa me ubija lepom kroz smoku brate. A ga usala, mamo moj, jedan je mobio ako kroz mog sad. A evo ne prvi put na mid, ono. Ja idem, brate, ponovo isto. Ne mogu izabirati. Znaš, uzmi ovo, bre, zašto ih sprdamo na On gori na molotovu i on ispali 10 meta ko mene ubije i izađe iz molotova. Meni je ovo smiješna igraca, majke mi daj abu su diskonektan, boli me kurac i zapanemo. Evo ću obondano. Ma ne mogu bre. GG. Onda.
Unlucky, well played. Bacite like ljudi, bacite like, 6 like. Da kad rešim brate. I još jedan novi sup. Mrš mani ti ga, navijem koliko sam ti dao. 89 u 2. Da, ja se vidim. Ništa odmah, ovdje da završim da gasim stream. Šteta. Ovo je Fox, svaka mu čast, kakav timing me hvatao već 10 minuta. A što da kažem. Ljudi, hvala vi što ste bili na streamu, što lajkali, subscribe-ili se, subscribe-zi i tako dalje. A ja ovdje u drugu sobu dolazim, kasnije. Sada radit ćemo smuma dole pa dolazim za 2 minuta. Moram nešto da javim stream. Gledaj stream pa ćeš. Ništa onda ljudi, vidimo se. Nadam se da ste uživali u streamu. Itd, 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 itd. To je bilo to na laku noć, vi želim. Bye.